I dobrodošli u još jednu epizodu na mom kanalu. Ovo je treća epizoda i možda malo, kako da kažem, drugačije čujete jer sam se prehladio. Izvinite ako čujete da nos odvlačim. Danas sam rešio da napravimo njivu. Iako se ništa ne čujemo od ove trave. Koliko imamo? 4. Čekajte. Mladica. Super hrast. Njega ćemo da zasadimo, ne znam, ajde negdje ovdje. Tu jedan. Tu jedan. Da će biti dovoljno veliko? Ajde da skupimo 20 semenki. 18. Ajde. 19. I da li će biti 22? Bit će. Ovako. Bajmim, tako. Njivu sam rešio da napravim negdje, ne znam, šta vi kažete? Ovdje mi se nekako pravi, ali to je pesak. Imam ideju. Uzet ćemo, čekaj, imam drvo, okej. Treba će mi drva, rođače. Ništa, napravit ćemo lopatu. I motiku jednu, da. Mađao bre, motika. Ne bre. Okej, kidamo. Upao je mrak pao. Čekaj, ja svaki slučaj da napravim mač. Ajde bre mač, čekaj. Ne, to. Eno ga pauk, pauče. Mali, dođi. Jesi me vidio? Pam. Ne. Pum, pam. Oje. I ništa nisam dobio, brate. Dođi vam. Medenko. Izvinite zbog ovoga. Dobre. I ponovno ništa. Odakle? Ugalj. Odlično. Da li sam tu vidio vešticu? Brate. Gledaj ga. Da li ćemo ubije zombi? Dođi lutko moja. Pa dođi vamo. Lutko moje. Ajde dođi. Tako mali. Pum. Ajde pum. Meso. A čekaj, jedan. Njam. Što je ovo ružno, brate. Zezam se malo. I znači cijela epizoda da mi prođe u mraku. Nema veze. Idemo ipak da. Malo sam se prehladio. Toliko će da mi bude njiva. Ne znam, 11 puta 11 da im bude, ali nema veze. Poslije ćemo i da ogradimo. Samo da skupim drva.
Ajmo još malo i još malo i još malo. Motiče i krećemo. Pam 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 para pa bam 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 pam pam para. Ja, brate. Tako. Čekaj ovako. Okej, neću imati dovoljno. Još 3, aj ovako. Pim, pam, aj, pam. Pam, pim, pam. Okej, tamo vidimo neke zombije. Tako to. Ne znam. Beži, Creeper! Ne. Creeperčino. Pum. Ne. Au, rođače. Brate, koliko vas je? A, da, nema veze. Fuck you. Dođe vam na Creeperčinu jedna. Ne. No. Okej, ljudi. Beži. Ne, stani. Kada će ovaj dan, brate? Šta me gledaš? Igrali mečka? Gledaj. Armija, brate, neka vojska. Hrane. Ej. U sljedećoj epizodi idemo da tražimo hranu. Brate. Rupu. Evo ga. Ok, ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Znam da je malo bila loši, ali tako se desilo i malo sam prehlađen pa me čujete malo gore i ne znam, to je bilo to. Hvala vam na gledanju i subujte kanal ako vam se svidjelo, ostavite neki like i poz.